Kako je za Kosovo online izjavio radnik VK koji se zatekao na brani gazivo da je prilikom upada pripadnika specijalne jedinice ROS-u, vidio je petoricu pripadnika ove jedinice kako obijaju kućicu i lome kaplju na velikoj brani. U mene su upereli duge cevi, pitali me ko sam i šta radim ovde. Pokušao sam da im objasnim da sam kao portir zadužen da merim nivo vode. Usledilo je njihovo pitanje da li ima kamera na kućici, a nakon toga i da li je ovo Kosovo ili Srbija. Odgovorio sam da sam ovde rođen. Pocepali su srpsku zastavu, vratili mi je i rekli mi da bežimo odavde, kaže VK. Prema informacijama kojima raspolažemo, pripadnici specijalne jedinice ROS-u i dalje se nalaze na objektu kod velike brane na gazivodama.